Svetski dan radija obeležavamo 11 godina od kako je UNESCO proglasio 13. februar za Svetski dan radija. I RAB Srbija se trudi da tog dana na svim radio stanicama RAB Srbija se čuju džinglovi koji govore o radiju i govore o tome koliko je veliki prijatelj svakog čoveka radija. Radio je pokazao i dokazao i u ovoj pandemiji također koliko ljudi veruju u njega i zato danas mi govorimo o tome, koliko je poverenje svakog čoveka u radija. Znate, kada se vi svako jutro budite sa radijom, kada slušate te lepe pesme, kada slušate voditelja koji baš vama govori o tome kako će danas biti vreme ili šta se lepo desilo u vašem gradu, posle toga krećete kolima, opet slušate radio, na poslu slušate radio, uveče kad želite da spavate, onako da vas nešto uspava lepo i neki lep glas, onda naravno da sa nekim ko je sa vama ceo dan, naravno da gradite jedan odnos poverenja, jedan divan odnos koji mi uvek kažemo radio je prijatelj. Zato će se i ove godine svi džinglovi završavati upravo sa tim radio je prijatelj. Prijatelj svakog čoveka, ja uvek kažem najbolji prijatelj svakog čoveka.